Zemlja, Zrak, prošao kontrolni punkt, bilo ga je teško obuzdati, velika je snaga u pitanju, ali Bajia je stručan, baratao sa bikovima često, a kaže ako upiše pobjedu ovdje, ide za šampiona lake kategorije. Molim vas publiko, pozdravite aplauzom i ova dva učesnika. Kao što kaže i voljice, što je bio zmaja šipova, sad je baj od novog travnika. Paka udarac, ali izdržao je Zemlja, Zrak. I molimo bikove da se pomaknu u jednu stranu, a vlasnike u drugu, pa neka se i oni malo poguraju. Nek ima raja šta vidjeti. Vole baj! Goni baj! Molimo malo, malo, odmaknite od bikova. Brzi su, jaki. Sportski pozdrav Muradifa i Bajia. Jel ne čuješ ili ne čuješ? Čest Čigoja. E, da ću vam sada nešto, ako niste znali, što šake nije snijeg sklonuo iz areni. Kada sam ga pitao, kaže, neću kad se bude Zemlja, Zrak i King Kong boli da ne bi bilo prašini. Biće, kaže, Zemlja će goreti, nek stoji snijeg. Eto to da vam mi to otkrijem da znate. Sad treba znati uzeti. Sponski pozdrav Bajia i Šaketa. Jo, ono već je, ja inače ne volim to. Aha. Ono kao nešto, ajde da. Ajde da. Ajde da. Ajde da. Ajde da. Ajde da. Pozdrav sve svoje navijače. Zemlju, Zrak i Slavira, posebno pozdrav za njega. Pozdrav za mog brata Demira Botonća. To ti je taj Samir, Amir. Bježi šake od volova. Pomadi neko mene riješi. Od Zemlja! Od Zemlja, Zrak! Aj King Kong, aj Zrak! Namik. A ti ideja odlična. Sad kad staviš nakon sliku zanimljivo, a nije ono, jel ne gledam nešto? A? Nakon se držnije sve tu prije, lakše napraviti. Mene ono kad sliku borbe staviš. Ostavljam te. Ajmo, ajmo, aplauz, poštovani ljubitelji. I ovo je jedna od dodatnih borbi, dugo se dogovaralo. Je. Idemo za kraj. Prva se varen, prva se varen. Učemo se. Ode, ode, ode! Goni, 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 goni! Čestitamo Bajii, ovako je isto rekao da će biti svaka čast, Bajii bit će večera slavlja u novom travniku. Zemlja, Zrak je opravdao svoje očekivanja, a mi pozivamo Sakiba Pićara neka povede svoju kobru i Antu Tubića neka povede svoga kukana. Meni je
je majica bila obećana, ali nema veze Bajia, ako ne, zato.